Film srpske rediteljke Mile Turajlić, Druga strana svega, proglašen je za najbolji dugometražni dokumentarni film 30. festivala dokumentarnog filma u Amsterdamu, a premijerno će biti prikazan 29. novembra u Centru Sava u okviru festivala autorskog filma. U obrazloženju žirija istaknuto je da jedan stan postaje metafora za bivšu Jugoslaviju i za trenutnu političku klimu u tom regionu. Gošća dana uživo je Mila Turajlić, rediteljka filma, a sa njom razgovara moja koleginica Jadranka Pejanović. Dobar dan ili dobroveče i dobrodošli. Čestitam na početku na nagradi. Hvala Majo, čestitke i sa moje strane. Hajde da objasnimo da je zapravo koliko je festival u Amsterdamu značajan. Da je to zapravo jedan od najznačajnijih festivala dokumentarnog filma. Jel da? Pa, za nas dokumentariste to se smatra Kanskim festivalom dokumentarnog filma. Apsolutno je tog ranga i negde sama činjenica da je moj film ušao u takmičarski program je već za sve nas bila neverovatna. A da smo osvojili glavnu nagradu festivala, to je bio popravo neočekivani trenutak, priznajem. Hajde da objasnimo, već spominjali smo i ovaj obrazloženje žirija i priču o tom stanu. Zapravo 70 godina postoje nekakva vrata u vašem porodičnom stanu iza kojih ne znate šta se krije ili šta se dešava. I zapravo šta je priča, je se ta vrata, jel sad se konačno otvaraju, jel to taj sad dokument filmski? Pa, u stvari da, dakle, ideja filma je začela tu, sa tom idejom da kroz priču o jednim zaključenim vratima ja mogu da ispričam neku širu priču o jednoj podeljenoj zemlji zapravo i o nekakvim podeljenim prostorima, ali pre svega o načinu na koji politika na ovim prostorima svima nama krojila neke najličnije živote. Nisam ja u trenutku kada sam počinjela film imala ikakvu ideju da će se ta vrata jednog dana otvoriti, tim pre što su 70 godina bila zaključena i što sam ja odrasla s tim kao s nečim potpuno prirodnim, tako sam doživljavala prosto svet u kome sam živela. Neću to otkrivati što se dešava na kraju filma, ali da smo mi svi ambivalentni spram tih vrata i spram onoga što ona simbolišu, to se u filmu zapravo negde vidi najviše kroz taj neki dijalog koji se odvija tokom filma između mene i moje majke koja je rođena i odrasla u tom stanu. Ali i suština filma jeste da mi nikad ne izlazimo iz tog prostora. Dakle, nekako on sam postaje mikrokosmos uopšte, a hronika te porodice kroz njene četiri generacije zapravo negde priča pozadinski istoriju naše zemlje. Pet godina si radila na filmu. Koliko je bilo, pretpostavljam da je tvoja majka svakako dobrovoljno učestvovala u filmu, je li tako reći o profesorki Srbijanki Turajlić, koliko je drugačiji sad bio pristup s obzirom da je dokumentarni film? Ona je žena koja učestvuje u javnom životu ove zemlje i često i na televiziji i da intervjue. Koliko se sad to razlikuje u dokumentarnom filmu? Pa, tu i jeste bio najveći izazov. Kao što ste rekli, ona ima taj deo svoje ličnosti koje je navikao na javne razgovore, na intervjue i tako dalje. Meni je kao autoru bilo potrebno da film ima potpuno drugačiji ton. Htjela sam nešto što je zaista više intiman dijalog između majke i ćerke nego neka vrsta političkog intervjua. I najduži neki proces saradnje sa njom je bio u tome da nekako razbijem taj njen nastup i da stignemo do onog što je zaista odnos majke i ćerke. Tim pre što ona zapravo nije shvatila do kraja o čemu ja pravim filma, mislim da nisam ni ja. Jer ja sam stvarno mislila nekako idejno, ona je čuvar kuće, ona je ta osoba koja brine o tom prostoru, o nekim predmetima koji se nalaze u stanu i u stvari kroz te njene tako svakodnevne neke aktivnosti ću ja da pokažem tu ideju nasledstva. Pa onda to ideje materijalnog nasledstva mi zapravo prelazimo u ideju moralnog nasledstva. Šta jedna generacija prenosi drugoj u smislu angažmana koji preuzme na sebe ili odgovornosti koje osjeća spram zemlju u kojoj živi. E, i onda je film otišao u tom pravcu, koji zapravo negde i univerzalno, ja mislim, da funkcioniše, ne samo za našu publiku, nego i u inostranstvu. Cijela ta ideja, da li čovjek osjeti potrebu da se angažuje ili da javno progovori kada primeti da stvari oko njega ne idu kako trebaju, ili pak ima neki impuls koji mislim da karakteriše moju generaciju, to je da beži. Da se prosto toga skloni i isključi i da pobegne. Šta ste otkrili, odnosno šta si otkrila, da kažem, i nešto novo i drugačije u vašem odnosu? Pošto ovo jeste spoj istorijskog i ličnog, da tako stoji između ostalog i u obrazloženju žirije. Jeste, pa ne znam, ja sam i kao mala jako puno nju pratila u tim političkim aktivnostima. Od svoje 11. godine sam išla s njom na demonstraciji i protesti. Ja to nikad ne sam doživljavala kao nešto neobično. To je prosto bila moja majka i ona se tako ponašala. I jesam ja ponekad zavidila drugoj deci čije su mame pravile kolače, a moja je bila na ulici. Ali hoću da kažem, to je meni sve negde bilo prirodno. I tek kad sam negde stigla u ove godine, sam počela da gledam iz vizure neke odrasle osobe,
Dakle, ne sad više kao ćerka koja gleda majku, nego odrasla osoba pred kojom se postavljaju ista ta pitanja, da li ću se angažovati, da li ću progovoriti, da li ću reagovati. E, onda sam počela zaista da se zapitujem oko odluka koje je ona u svom životu donela, da li su one imale smisla, da li po njoj imaju smisla, da li po meni imaju smisla i šta od tog, ajde kažem, nasledstva sam ja spremna da prihvatim. Interesantna mi je rečenica i u trejleru, a to je baš rečenica tvoje majke, da veruje da je ovo zemlja u kojoj se po svaku cenu treba zadržati, odnosno ostati i živeti. Da li ti misliš o tome, s obzirom da pripadamo potpuno drugoj generaciji? Pa ovaj film zaista negde, dramaturgija filma je takva da na kraju se zapravo nađemo baš pred tim pitanjem. I u filmu ćete vidjeti da ja sam stvari, nisam sigurna, ovaj film više postavlja to pitanje nego što na njega ja uspevam da nađem odgovor. Ali zaista mislim da pokazuje svu kompleksnost ili ambivalentnost tog odnosa kojim imamo, da u jednu ruku čovjek želi da ode negdje da živi nešto što bi mu delovalo kao normalniji život, bar u nekom političkom smislu, a opet s druge strane, ovde su ti koreni, ako ćeš se negde angažovati, to ima najviše smisla raditi na prostoru dakle potičeš i to je, mislim da se mnogo ljudi mojeg uzrasta zapravo vrte u toj dilemi. Jel taj generacijski jaz dublji, jel ga možda sad u stvari ovo produbilo, odnosno priča zapravo pa ja sam gledala da ovaj film zapravo otvara neki dijalog koji taj jaz možda smanjuje, koji negdje ipak približava te dve generacije. Da. Interesantno je zato što je upravo Srbijanka neko koja je bio u takvoj revoluciji 68. i onda nastavila to. Da li su ljudi naše godine, odnosno i mlađi, jel, i od mene svakako, negdje spremni da se upuste možda lakše ili teže u revoluciju? Pa ja imam osjećaj da je moja generacija bila vrlo spremna za to i da je razočarenje koje smo doživjeli posle 5. oktobra 2000. nas možda učinilo mnogo manje spremnom, ali se negde nadam da se sad pojavili neki još mlađi ljudi koji nemaju, ne nose tu vrstu razočaranosti u sebi, koji su možda spremniji. Da, koji ne znaju neke stvari, da. Želim samo da napomenem da je ovo prva koprodukcija sa HBO Evropa, je li tako? Jeste, što je za nas velika stvar i eto, dakle, prilika je da se sada film vidi u Sava centru na velikom platnu, posle nisam sigurna će biti drugih prilika, tako da eto, možda što... I da spomenemo da karata ima, jer se pojavila informacija da karata nema, ali ima ih još uvek, tako da požurite sreda 29. novembra, nije slučajno, je li? I datum je vrlo simboličan, da. Mila, hvala najljepše, vidimo se na filmu. Hvala. Hvala na razgovoru i hvala tebi, Adam. Hvala i tebi, Maja.